Dobroveče. Gledate Dnevnik, ja sam Maja Žeželj, ovo su najvažnije vesti. Zahvaljujući vladinim podsticajnim programima, u Rumi će biti zaposleno 250 radnika. Kroz program koji finansira Nacionalna služba za zapošljavanje u fabrici Ruma Guma za nova radna mesta obuku će proći 200 nezaposlenih. Danas je potpisan ugovor o izdvajanju 7,7 miliona za obuku prvih 60 budućih radnika. SIEP-in program omogućit će 50 radnih mesta u firmi Frigo Žika Soko. Kompanija ima promet od 8 miliona evra godišnje, 60% svih proizvoda izvozi u inostranstvo i zaista je za svaki primer. Zato smo i odlučili da pomognemo ovoj kompaniji da zaposli novih 50 ljudi, da izgradi još jednu novu halu od 2000 kvadrata i očekujem da će sada i opština Ruma biti brza i potpisati sa kompanijom ugovor o odgovarajućem zemljištu kako bi mogli na proleće da započnemo da gradimo tu halu i kako bi ljudi koji nemaju posla u Rumi, makar neki, mogli da dobiju. A zahvaljujući ovim novim programima koje smo uveli u toku ove godine očekujem da oko 20.000 ljudi bude zaposleno samo u toku 2009. godine. Inače, u ponedeljak će biti raspisan novi poziv za sufinansiranje pogona novih tehnologija. Ovo 12. pogon novih tehnologija koji se otvara u Sremu. Ruma je bila poslednja opština na kojoj smo završili ovaj projekat. Znači, ukupno 3009 radnika je obezbedilo nova radna mesta kroz pogone novih tehnologija. Otvaranje novog pogona i linije u rumskom preduzeću Frigo Žika otvaraju se nova radna mesta i nova tržišta. Konkretno već imamo narudžbe iz Austrije, iz Praga, iz Bratislave. Već smo uradili prve uzorke koji su prošli, tako da krećemo ofanzivno. Na posao u opštini Ruma čeka preko 5000 lica. Zahvaljujući ovoj investiciji direktno je zaposleno 55 osoba, a kroz razne vidove kooperacije platu će zarađivati 35. Mažem njega, njam, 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 čemu je mjesta, no ali
mećem svega. Još da ima malo alevu i loj da naleba, mećem svega. Džaba meni džaba kad je sram, buđav lebas, njam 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 njam. Džaba meni džaba kad je sram, buđav lebas. Ajme mene joj, buđav lebas, njam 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 njam. Ajme mene joj, buđav lebas. Uvek un frižider svega mortadela i nutella. A kod komše uvek un frižider svega mortadela